Kukuriku Fast Food, Vuka Karadžića 15. Celokupan pileći asortiman na jednom mestu, na Roštilju i u Fretezi Pohovan. Uživajte uz Kukuriku brendove, ljuta, slana i slatka pileća krilca, medaljone chicken nuggets i dimljene batačiće. Tu su neodoljive Karađorđeva i Bečka šnicla i najbolji sarajevski ćevapi u gradu. Sve to za pola sata do vaših vrata. 061-135-7770. Dođite ili pozovite. Čekamo vas. Kukuriku Fast Food. Šesnaestog marta u Vršcu pretežno oblačno, u jutarnjim satima moguća je i slaba kiša. Posle podne postepeno razodravanje, pa i duži sunčani intervali. Međutim, doći će i pojačan severni vetar, naročito u poslepodnevnim satima, čija će brzina dostizati i do 60 km na sat. Jutro se je izmereno samo 3 stepena, letra važnost vazduha je iznosila 97%, pritisak je 1005 milibara i duo je severni i severozapadni vetar, koji će već u toku prepodneva preći u severac. U toku dana oko 9 stepeni. U noći između 16. i 17. marta doći će do potpunog razvedravanja, temperatura oko 3 stepena uz pojačan severni vetar. Sutra pretežno sunčano i malo toplije nego danas, ipak u jutarnjim satima prohladno, od minus 2 do 0 stepeni, u toku dana oko 11 stepeni. U toku prepodneva severni, severoistočni, posle podne slaba košava. U narednim danima pretežno sunčano i sve toplije i toplije. Da li će nam danas biti ovo potrebno? Pa možda, evo sad baš u ovo vreme dok mi snimamo, još je moguća slaba kišica ili noćas je bilo i malo i susnežice, tako da nismo to videli, ali nema veze i ne treba da vidimo. U toku prepodneva već će doći prestanka padavina, pa i razvedravanje, pa možda malo vidimo i sunce. Mi sva sreća pa imamo ovu nastrešnicu. Jeste, malo zaštite od ovih ekstremnih vremenskih prilika. Da, došli smo danas da podsjetimo naše sugrađane da radi sreća. Od 8 do 20 časova svakog dana, subotom do 12 sati i da ovde možete da pronađete sve ono što je vezano za Vršac, suvenire, razglednice, vršačke vesti, vina, šta još, ajde. Pa ima i kalendara ko još nije kupio, pa ima razglednice, magneta, novina možda uzmete ko nije još do sad uzeo. Ne sluša me, ova je Lale uopšte. Ja se zagledam, a ima si rekli slike da ima? Ja nisam, evo ti si rekao. Evo da. Znači da ima slike, možda čak i malo vinčica. Ali... I to sam rekla. E, dobro, nema veze. U buduće me slušaj, molim te. Pored toga ovde mogu da se prime oglasi, pomeni, imamo i parking karte, fotokopiranje. Tako je, upravo to, i, a može neko i donese neku i reklamicu, da imamo reklame malo više, da imamo malo priliv novca, što bi se reklo. Ko, hoće. Ako nekome treba kredit za telefon? I to, naravno, možda će jednog dana meni trebati, ali to kad mi dođe sestra iz Nemačke, ali ne sad. Dobro, nema veze, znači sve o svemu, eto ima ovdje još i dodataka koji smo nismo rekli. Da. Inače, kako izgleda 16. mart? Pa danas bi trebalo da bude od 4 do 13 stepeni. Mi danas toga nemamo. Znači, imamo podbačaj što se temperatura tiče. Ali nismo kao 2013. Tada je bilo u jutarnjim satima 4 ispod nule, a u toku dana je bilo 3 stepene iza nule. Baš tako hladni nismo. Što se visokih temperatura tiče, tu se ništa ne promenilo, i kao i juče i danas, opet najtoplije bilo je 2002. godine, tada je u jutarnjim satima izmereno čak 13 stepeni, a u toku dana gotovo blizu bila ova letnja temperatura, znači 24 stepena. Onda su te biometeorološke prilike baš nekarakteristične, a u suštini nam deluje da je dan isti.
Pa jeste, delujete, ali pazi, juče je prijao pritisak 993 milibara, danas je 1005 milibara i to mnogo znači, dolazi do stabilizacije vremena, stiže lepa anticiklona i odmah to hronični bolesnici osete. Da, pa ajde da kažemo da treba da se čuvaju osobe koje imaju disajne probleme, zatim osobe koje imaju varirajući pritisak. Kad su u pitanju meteoropatske reakcije, slušaj me, pospanost, jesi pospan? Pa nisam. Dobro, bolovi u mišićima? Pa malo od rada, ali dobro, nije to strašno. I pad koncentracije? E, pa to možda. Pronašao si se. Yes, eto, uspela si nešto da me naćiš. Da. Danas obeležavamo Svetski dan barskih ptica. U Vojvodini imamo ta stvorenja. Imamo. Čak i u Vršcu ovde imamo rode. Nisu još došli, je li tako? Uskoro će nam stignu i ove. Samo da ova temperatura počne oko 20 stepeni, vidjet ćemo mi i ostale druge ptice. Stići će nam sigurno i lasta od nedelje, s obzirom će temperatura biti konačno onako prava prolećna. Možda kažemo da rode su tu, a imamo mi i prave barske ptice, mada ne imamo bare, ali imamo ritove. To je nešto slično što je barama, a te ptice su navikle na te i na takva okruženja, pa često možda vidimo da tamo baš u Malom i Velikom ritu imamo takođe prave barske ptice. Da, pa Veliki rit je nekad bio bogat barskim pticama, je li tako? Jeste, tako je. Jeste da je on ispresecan kanalima, ali one isto takođe vole i takve prirodne tokove, tako da to njima ne smeta ništa što nije baš bara. Da. Obatska bara je najzastupljenija. U stvari to je jedan rezervat barskih ptica. Pa nije samo to, nije samo Obatska bara, tu su i ostale. Imamo Karađorđev park, je li tako? To je kod Apatina. Jeste i ona jezera kod Subotice i na Paliću i Ludoško jezero i ima Belo blato i tu također imamo puno ptica, ali to je kod Zrenjanina, također postoje takozvane velike barske ptice, ali ne moramo vidjeti daleko, imaš i ovde se nađe poneka čaplja, neka, ali kažem, moraš da kažem da su to u stvari i jedna od najugroženijih ptica u svetu. Inače vrsta, ne samo ptica. Ona ima dosta močvarnih područja na svetu. Da, jeste, upravo su tako. Najugroženije su mnoge vrste čaplji koje su bili nekada kod nas. Sada se jako redko može da se nađe takozvana žuta čaplja. A čini mi se da su one i najlepše čaplje. Jeste, da. Koja je isto takođe jako retka i teško da može da se nađe kod nas. Ali kad se vidi, ali jedna od najlepših je naravno prava bela čaplja. Imamo i one velike čaplje, imamo i ostale druge barske biljke, barske bož biljke, ptice. Jedne od tih su i naravno kormorani, imaš i ostale. Kažem da to su ptice koje su stvarno različite i imaju problema upravo samo s ljudima.